ne znam kakav sam utisak stekla i dalje, sad se sve sleže, upravo smo sišli sa pozornice, stvarno divna dobrodošlica, aplauz, ljudi su ustali, drago mi je pre svega što su došli u ovolikom broju. A onda se nadam i da im se svidao film, meni se čini da jeste i jako sam srećna. Sve se desilo malo prebrzo za moj ukus. Vratili smo se, evo, nema tri dana iz Mumbaja, sutra ujutro idemo u Nemačku da prikažemo film, ali bilo nam je izuzetno važno da započnemo bioskopsku distribuciju baš ovde, jer smo snimali ovde i prosto i neki ljudi odavde, Natalija i Zoran, su igrali i mnogi su nam ljudi odavde pomogli, što iz opštine, što iz sela gore, tako da, ne znam, čini mi se da nije mogla bolja bioskopska distribucija da počne. Mi da smo imali neki veći budžet, mislim da ne bismo mogli da napravimo ovo što gore postoji i što u originalu i dalje stoji. Prosto mi smo radili jedan scouting kad smo tražili lokaciju, ja za dopre toga možda sam čula, ali nisam nikada bila. Ali od trenutka prvo kad smo kročili u to selo, prosto ima neku posebnu energiju i na način koji je očuvano i boja zemlje koja je crvena, one planine koje okružuju i ljudi koji su tamo i sve toliko posebno i unikatno, ne znam. Kroz film se nadam da smo malo to dočarali, ali mislim da stvarno treba otići tamo i onda videti to iz prve ruke. To je dodato u scenariju nakon što smo se odlučili da snijemo gore i to je na neki način bio omaž to mesto i toj njihovoj borbi zašto su se izborili, što mislim da je sjajno. I čula sam da u narednih 10 godina valjda to uopšte ne može da se dovede u pitanje, ako sam dobro shvatila, što mislim da je super. Tako da, apsolutno divim se celom tom poduhu. Da, od sutra su bioskopi u svim većim gradovima, Davide, je li tako? Da. Klima glavom. A mi idemo u Nemačku da ga prikažemo na festivalu u Cottbusu. Ja bolju reakciju nisam mogla da očekujem. Iskreno, u početku me to iznenadilo, zato što nisam bila sigurna da će se kao naša mala priča nekog sela iz Srbije tako preneti. Međutim, stvarno ljudi od Indije do Amerike su na isti način razumeli sve ovo sa čime se mi ovde nosimo i o čemu je film. Što mislim da je sjajno i njihove reakcije su bile pretežno pozitivne, bar ono što je do mene došlo, što mi isto dosta rade.